živeti u divljini. To nije za jelo. Kako nije za jelo? Bobice, trava, lišće, korenje, biljke. Da li ti ja ličim na vevericu, Tupsone jedan? A briga me za tvoju knjigu. Dopire miris neke klope, odande. Da je ovo bilo? A? Mogu da se zakunem da je otišao u ovom pravcu. Ha. Ha. To mora da je novi stanar. Ha. Da li si popio svu vodu, spori? Ne. Da. Ha? Slušaj, to je Fifi. Kladim se da ima nešto što može da nas rashladi. Jasno, kapetane! Idem odmah! O, još jednom, imate odličan plan da uhvatim Butke Peterpan. Naš kapetan je pravi car! Za grozan zločin on ima dar! Ali uvek se desi da uprska stvar. Svi! To bilo 40. 40? Ne, 10. Nema jarane šanse. Ovo ti je iz naše zimske zalihe. Problem ponude i potražnje, svaćaš? Meni pričaš o ponudi i potražnji. Ja živim od prodaje leda. To i nije najbolji posao ovih dana. Mislim, to je stvarno... Nemaš sreće. Ipak 40. Ali dodat ću i posjetu okinovoj sauni. Pozdravim moj. Imam samo 10. Spusti malo. Sje bolji od ljudi. Svene, šta kažeš na to? Da, ljudi nas tuku, zauzde nas vuku. Svi su loši sem tebe, po mom. A, hvala, druže moj. Al čovek ne smrdi ko irvas. Svene, šta kažeš sad? Misli da si blesav. E pa, očigledno greši. Oba, aha, vidim, ja se izvinjam, za malo. Dobre. Ja ne znam slova. Ni jedno. Hej, to je njihova stvar. Kome treba velika zabava? Kristofe! Znam šta će to raspoložiti. Moja omiljena tradicionalna troll... Tradicija. Pridružit ćeš se? Da. Okej, počinje sa pesmom za okupljanje. Balada o Flemingradu. Volim balade! Svakog decembra na današnji dan mi odamo poštu za večni mu san. Dobrom drugu kog svi pamte sad, tom trolu kog zvali smo Flemingrad.